osoba ili čovjek koji jednostavno je u potpunosti u dualitetu u samom sebi, što se tiče dobra i zla, znači u ovom fizičkom ovdje svijetu, koji smatra da ne samo da postoji dobro i zlo, nego da je to sve što postoji. Razumete? Znači to je sve što postoji za takvog čovjeka, to je sve što postoji. Ima samo dobro i samo zlo i to je to. Ili si dobar ili si zao, nema treće, brate. Nema ni četvrto, nema ni treće, a kamoli četvrto, peto, šesto i tako dalje. Znači postoji samo ta dva. Takvi ljudi, znači, ako oni dohvate suptilnu sferu sa, kako bih rekao, sa takvom idejom, sa takvim umom, dualnim, u potpunosti rigidnim, ograničenim umom, znači ja ne kažem da su oni ograničeni, nego tako razmišljanje je ograničeno. Oni će u astralnoj dimenziji također da imaju takva iskustva. Znači oni će imati iskustva gdje će oni da vide ovo je dobro, ovo je zlo. Bez obzira šta god oni da vide, oni će da to tumače ili kroz prizmu dobrog ili kroz prizmu zlo. A ono kad im nešto naiđe što ne znaju da li je dobro i zlo, oni će da se boje toga i da kažu ne znamo, ali ja čim se bojim mora da je zlo. I opet će da ga ubace u taj koš koji zovu zlo. Razumete? Znači, u astralnom, ajde da kažem svetu, u astralnoj toj dimenziji, u astralnoj svesnosti, iskustva zavise od samog čoveka, od onoga ko ima to iskustvo. Znači, ako čovjek ima mnogo strahova u sebi, retko kad će da se desi da takav čovjek će da ide zapravo u astral. Ali ako se desi da nekako nekim blagoslovom on ipak dođe do astralne svesnosti. Ono što se dešava je da će on te svoje strahove da oživi tamo. On će da im da formu. 100% realnu formu će da im da. On će da ih kreira. I on će s njima da se krlja. Oni će da mu budu to iskustvo. Oni će da mu to iskustvo jednostavno oboje ošarene od to što je on sam proizveo. Razumete? Znači, astralno iskustvo najviše govori o samom subjektu, o onom ko ima to iskustvo. O njemu maksimalno govori. Ono što se dešava da to također može da se prevaziđe. Znači, kad čovjek se malo više opusti, kad čovjek ne uzima toliko za ozbiljnu stvari, kad popusti malo sa strahovima, kad prestaje toliko da tumači stvari, da veruje, nego samo da posmatra šta se dešava, da svedoči. Znači, da živi. Ne da razmišlja o tome, nego da živi. Ono što se dešava je, na primjer, da u astralnom svijetu postoji dobro i zlo, ali također postoji i ono što nije dobro i zlo. Također to i postoji i ne postoji. I sad kad bi neko rekao kako, ja bih rekao da u potpunosti zavisi od onoga ko ima to iskustvo. Na primjer, moje iskustvo može da bude za 100% različito od iskustva nekog sad čoveka, koji je, recimo, imao mnogo tih astralnih iskustava i da mi nemamo, recimo, dodirnu tačku nikakvu. Ali to ne znači da je sad, da je ovo o čemu ja pričam astral, a da ono o čemu on priča nije astral. Nego to znači da smo mi samo različiti. Da je taj beskonačni prostor postojanja koji mi zovemo astral, on može, on ima kapacitet, ta svesnost, taj nivo svesnosti, on ima kapacitet da ima i ovakva i onakva iskustva. Znači da ima bilo kakva vrsta, znači beskonačno znači bez kraja. Znači ne znači da ti treba da se sudaraš tu, da ste se sabili na istu teritoriju i vi se sad koljete ili sudarate ili suočite tu ili nebitno šta god je u pitanju. Znači svako može da ima svoje sopstveno individualno iskustvo koje ne mora da liči ni na koje drugo od drugog čovjeka. Razumete? Drugim rečima, ljudi koji konstantno u astralnoj svesnosti su u nekoj borbi, konstantno beže od nekoga ili jure nekoga ili ratuju, ili se kolju sa demonima, ili se kolju sa nekim poznacima navoda zlim silama za njih, ili šta god da je u pitanju. Znači da je neka negativa strašna. To ne znači da je taj ambijent, da je astralna svesnost negativna. Razumete? To znači da su ti ljudi koji imaju to iskustvo, nešto u njima postoji što pokušava da se izrazi, što pokušava da se izbalansira, znači da jednostavno, kako bih to rekao, da izađe iz njih. Razumete? Ti ljudi, njima treba to iskustvo, ne bi li im došlo pred oči da kažu alo, ajde rešavaj ovo. Teški smo, zajebano je, patiš, aj sad možeš to da rešiš. Znači ispred nosa sam ti, ne moraš da zamišljaš, ne moraš da razmišljaš, ne moraš da se pitaš šta je. Direktno ću ti pokazati šta je. U astralnoj svesnosti, u astralnom iskustvu, znači u toj dimenziji, vi ne morate da zamišljate ništa. Ako poželite da rešite neki problem ili neki strah, on će vam doći u obliku iskustva, stvorit će se pred vama. Iz tog razloga mnogi ljudi ne žele da idu u astral, ali neće se suočiti direktno sa strahom, sa iskustvima.
što je sasvim ok, možda nisu spremni. Ali ja vam kažem, ljudi koji imaju takva jako strašno negativna iskustva, to nije zbog zato što je astral negativan, ili zato što tu vladaju demoni, ili vladaju anđeli, ili vlada Bog, ili ne vlada niko, ili ne znam je šta. Nego vladaju oni u tom prostoru gdje se oni nalaze. Razumete, oni još uvijek ne mogu da dođu do nekih, kako da kažem, do nekih drugih realnih bića dok se ne izbore sa svojim sopstvenim senkama. Razumete? A fora je u tome da se ne treba boriti. Uopšte se ne treba boriti. Ko se bori u astralu? Možete biti sigurni da se on bori sam sa sobom. Sam sa sobom se on bori. Znači, druga je stvar, ako vi naletite na neko biće u astralu i sad da je iskustvo fenomenalno i fantastično i vama se odjednom sad nešto ne svidi. Razumete, vama se ne svidi. Vi sad hoćete sve to da uništite. Vi to možete da uništite. I može da se desi to. Ali ja vam kažem, u samom početku, znači, ako je iskustvo jako negativno, ako se vi osjećate loše, to je vrlo često, u 99,9% slučaja, ja bih rekao 100%. Moje mišljenje i moje viđenje je 100%. Ako je negativno jako iskustvo, to je nemoguće da nije vaš strah neki u pitanju ili projekcija. Nemoguće je. Znači, sigurno je to. Znajte da radite na sebi kad se borite sa tim strahovima. Ja sam se borio dugo vremena sa tim strahovima, sa tim užasnim stvarima, dok nisam shvatio da je to u stvari moje nešto. Znači nešto čega se ja bojim, nešto što je neka sumnja u meni, neko verovanje ograničeno ili tako dalje. I onda kad se to prevaziđe, vi tek ste onda slobodni. Tek onda neko drugi hoće da se druži s vama u tom svetu. Ali dok ste vi puni te negativnosti, a vi kao moćno ljudsko biće možete da ih bukvalno kreirate. Vi možete, ako hoćete, da stvorite đavola ili demona. Razumete vi to? Vi možete da ga stvorite. I zamislite vi sa takvom fantastičnom moći da stvorite šta god vi poželite ili da uništite. I sad vi ste nestabilni, još uvijek se korljate sami sa sobom. Pa mislite vi da će neko bilo ko u astralu smeti da vam priđe ili recimo ako opazi vašu energiju ili ako ima neki afinitet prema vama. On će da sačeka ili oni će da sačekaju da se vi stabilizujete malo, pa tek onda. Jer oni ako bi vam prišli u takvom stanju, oni rizikuju da i njih sništite. Razumete? Jer vi ste malte ne skoro nesvesni, samo što ste se rodili u tom svetu. Plačete, kukate, poneli ste iz prethodnih iskustva, razoraza, sranja, morate se izboriti sa tim. Razumete? Znači to je proces čišćenja i razvijanja koji se dešava jako ubrzano u poređenju sa fizičkim. Znači, zavisi od, neću sada poredim, ali zavisi kako kome. Nekom se u 2-3 iskustva to sve raščisti. Nekom treba 10. Nekom treba 50. Ali definitivno se raščisti. Razumete? I to vam pokazuje da vi ne samo da niste fizičko telo, nego da ste vi takav kreator ili kreatorka, da je to nešto nevjerovatno. Razumete? Znači, u smislu dobra i zla, to je nešto što se prevazilazi. Razumete? I dobro i zlo se prevazilazi. Zato što je to individualna stvar. Jer ono što je za mene dobro je nešto što, na primjer, za drugog čovjeka zaista zlo. I za njega što je zlo, recimo, za mene je dobro. I obrnuto. Razumete? Znači, individualne stvari. Ne postoji univerzalno i ultimativno dobro i univerzalno i ultimativno zlo. Znači, jednostavno ne postoji. Ja ga nisam pronašao. Eto. Ajde da vidimo dalje. Znači, moj vam je predlog da učite od drugih ljudi. Da učite od svojih iskustava, astralnih iskustava, fizičkih iskustava, od fizičkih ljudi, od drugih bića, od bilo koga. Učite. Znači, nemojte da donosite zaključke toliko brzo. Ja ih ne bi donosio uopšte. Najbolje od svega je da učite. I o sebi i o drugima. Da kažete, ja ne znam, pokaži mi, molim te. Ako nećeš da ti pokaže ili ako ne može nešto da ti pokaže, ti posmatraj i vidi sam. Znači, polako, samo dozvolite sebi da ne znate i da saznate po prvi put. Znači, i da ne sudite. Znači, da posle jednog ili dva iskustva da ne kažete sami sebi, ja sad znam. Ono što ti znaš je ono što si ti doživeo. A ti ne znaš za ubuduće. Ti ne znaš celinu. Nego celinu otkrivaš. O tome se radi. Znači, otkrivaš. A celina je beskonačna. Tako da šta znači otkrivati? Znači, večna avantura. Što je dobra stvar. Znači, to nije ništa loše. Eto.